Čuli smo najvažnije vesti, a uskoro prelistavamo štampu, a naravno pre toga malo vremenu. Subotnje jutro uz nešto hladan vetar. Danas negde očekuje sneg ili kiša ili ipak ostaje suvo. To su sve pitanja za našu Saru Anđelković. Saro, dobro jutro. Dobro jutro, Miloš Anđela. Eto što se tiče vremena, promenljivo. Zaista danas hladnije nego juče, što može da se oseti i po ovim jutarnjima, zapravo je u toku dana po dnevnim temperaturama. Međutim, već sutra će temperatura biti iznad proseka za ovo doba godine, ali danas kada su padavine u pitanju, u Beogradu ih neće biti. Biće zapravo, očekuje se smena sunca i oblaka uz 4 stepena u najtoplijem delu dana, dok će snega i susnežice biti u zapadnim, ali i južnim krajevima. Naduveni ste, imate gasove. Simaktiv sprečava neprijatne situacije. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo. Po indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavetite se sa lekarom ili farmaceutom. Kišni oblaci danas polako idu ka istoku, pa će upravo zbog toga na istoku kontinenta padati kiša, ali i sneg, dok će na zapadu biti suvo i sunčano. Olujni vetrovi danas će duvati u Britaniji, Nemačkoj i Poljskoj, dok će sunčano i sa prijatnih 17 stepeni biti u Lisabonu, gde će zapravo i biti najtoplije. A kada je region u pitanju, u Grčkoj, ali i oblasti Egejskog mora, danas će padati kiša. Danas je takođe ceo region pod uticajem nešto hladnijeg vazduha sa severa, ali već sutra sve se to menja. A ovo subotnje jutro počinje u susnežicu i snegu centralnim i južnim krajevima zemlje. Padavine svakako prestaju u veću toku prepodneva, pa će zapravo od sredine dana u skoro svim krajevima biti suvo uz smenu sunca i oblaka. Biće zbog priliva hladnijeg vazduha sa severa malo hladnije nego juče. Krajem dana na severu Vojvodine je čak ponovo moguć i sneg, a na jugu zemlje će danas biti najhladnije uz temperaturu do 2 stepena, dok će u Negotinu biti najtoplije sa temperaturom do 7 stepeni. Vetar će danas biti umeren, dakle obavezno se i pored temperatura koje su u plusu dobro obucite, jer svi znamo da kada duva vetar, subjektivni osjećaj je kao da je mnogo hladnije nego što to zapravo kaže vremenska prognoza. U Beogradu će danas biti takođe hladnije uz temperaturu do 4 stepena, ali u većem delu dana bit će suvo. A kao što smo i rekli, već sutra se sve to menja, tokom dana bit će toplije nego danas uz malo više sunca. Ponegde je moguće i kratkotrajna kiša, a vetar će takođe oslabiti. Jedino će u Timočkoj krajini biti pojačana, temperatura će se kretati od 4 do 10 stepeni, što je u proseku za oko 3 stepena toplije nego danas. Zatim u ponedeljak, u toku jutra, bit će mraza, ali u toku dana zapravo toplije od proseka. Popodne dolazi i do postepenog naoblačenja i kreće da pada kiša, koja se sa severa širi i na zapad zemlje. Utorak dolazi do zahlađenja, pa će zapravo biti snega najpre na zapadu zemlje. Naduveni ste, imate gasove. Simaktiv sprečava neprijatne situacije. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo. Po indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavetite se sa lekarom ili farmaceutom. Eto, Miloš Anđela, čuli ste, danas će zapravo i danas i narednih dana vreme biti promenljivo, veoma hladno, neka zapravo naši gledalci obrate pažnju na to slojevito oblačenje. Treba će nam. Biće nam potrebno svima. Hvala ti, Saro. Hvala.